Veliki pozdrav ljudi, evo nalazim se u Vrnjačkoj banji, došao sam malo ovde na 2 dana da se odmorimo svega. Inače, da vam se javim da sve ide ok, pripreme idu super, pogledajte na putu kako jedem. Veoma sam posvećen, tako da neću da vas razočaram. Prošli klip zaista je imao puno pregleda i dosta komentara i dosta vas je rekao da jedem puno hidrata i da neću uspeti odraditi definiciju, tako da sad ću vam pokažem kako izgleda trenutna forma, pa ću s vremenom na vreme to da vas updateujem. E, to je to. E, da vidimo.